Ovom prilikom Katica i Veselin Svirčev žele da pomognu tako što poklanjaju baterije za implant P675 aparat za sluh. Poklanja se 5 paketa, jedan paket ima baterije za vremenski period od 3 meseca. Kako kaže Katica, njen suprug ima taj aparat, te zna koliko to znači i iz tog razloga želi da pomogne još nekome kako bi bolje čuo. Aparat je jako dobar, pa gotovo za malu decu kojima može na ovaj način da se poboljša sluh, rekla je Katica. Katica poziva Subotičane koji bi ova pomoć dobrodošla, da se jave na broj telefona 060 340 1733.